Dobar dan. Kako se zovete vi? Budic Saska. A, Bibica? Pa još nema ime. Još nema ime. Kada ste se porodili? 1. januara. 1. januara? Da. To je prva beba? Prva beba. Prvi piroćanac? Da. Koliko je bio težak? Žensko je. Žensko? Da. Lepotica. Koliko je bilo teško? 3,750. Bravo. A visina? 52. Je sve bilo u redu, porođaje? Da, sve. Kada ste se porodili? Pa u oko 7-8 sati, tako ujutru neko. A ujutru već? Da. A novu godinu gde ste čekali? Pa kod kuće. Kod kuće pa ste došli? Da, da. Znači dočekali ste novu godinu i došli. Najlepši poklon novogodišnji. Najlepši novogodišnji. Da. Recite mi, tata, kako se zove? Manić Jaša. Bravo, srećno, čestitam. Prva bebica, je li tako? Da. Porođaj, super bio. Dobro je bio. Hajde da ga čujemo malo kako peva. Srećno. Srećno.